Kaira. Kiri mina Kaira, Kiri mina Kaira, Kiri mina Kaira, Kiri mina Kaira. Bisma hei tansa vena vitsa, Jumala kseko vitsa. Ei vielä silleen silmään, kun entinen joutui koira. Hei, Kiri mina Kaira, Kiri mina Kaira, Kiri mina Kaira, Kiri mina Kaira. Kiri mina Kaira, Kiri mina Kaira, Kiri mina Kaira, Kiri mina Kaira. Olipa nuorin kaukalainen, laita poikkala palainen soiva, Väinöllä avoiva taivaan kankahilla. Kaukalainen, siinä nuori, kaukalainen, murki suusta päätin päältä murki, mustoa aveta itse tuon sanoiksi virki. Kaukalainen, mieleni minun tekevi, aivoni ajattelevi, lähteäni laulamaan, saani sanelemaan, jou! Ei saa olla surunen, vaan iloinen olla pitää. Jos ei ole hyvä olla, niin kehumalla lisää. Hei, kirminä, karminä, kirminä, kairaa, kirminä, karminä, kairaa. Kirminä, karminä, kirminä, kairaa, kirminä, karminä, jedan od onih događaja za koje ne znamo napred, će se dogovoriti, onda se pojavi neko drago lice, neki novosađanin ili novosađanka i kaže, e, znaš, možda bi mogli sad nešto lepo da uradimo, i onda ispriča jednu priču, a onda se takav lep kulturni događaj i desi. Taj naš sugrađanin, novosađanin, zove se Tihomir Simin, on je ovde član hora. Izvolite. Što znate, hor iz Finske, zove se Joy, univerzitetski je hor i gospođa Helena Hurni je dirigentkinja. Kad je reč o ovom koncertu i o Tihomiru, onda da kažemo ovako, ja ću ukratko, on malo šire. Tihomir je novosađanin, ovde je završio osnovne studije, onda je otišao u Finsku da još nešto uči, da se usavrši i pošto ga zanima ekologija, on je odabrao taj prostor, a kad je došao tamo, pošto je od uvek, jel tako, pevao, bar sam tako čula, jel tako, tako si mi ispričao, onda je on potražio hor u kome će pevati, jer je pre toga bio član hora Juventus iz Novog Sada, takođe našeg univerzitetskog hora je bio član. I eto, našao je svoje mesto u tom horu, rekao je danas, možda ste mogli da ga čujete, zapravo mogli ste, možda ste ga i čuli u jutarnjem programu Radio Televizije Vojvodine, rekao je da je mislio da će tako, pevajući u horu, lakše savladati jezik, koji ja moram priznati, meni deluje vrlo komplikovano i teško, ali očigledno da Tihomiru nije bilo tako. Tihomir je u stvari, tako da kažem, onaj koji je pokrenuo sve da bi se naši gosti našli u Novom Sadu. Oni su odabrali da dođu u Novi Sad i moram da kažem, sve su skoro, osim ovog prostora i još ponešto što smo im mi pružili, obezbedili sami, što je za svaku pohvalno i vrlo smo im zahvalni što su odabrali Novi Sad da dođu, da budu u našem gradu, da upoznaju Novi Sad, Beograd, još neka lepa mesta u okolini oba naša grada i da nešto više saznaju o Srbiji. Drago mi je što sam ja u prilici i mi ovde u Kulturnom centru da budemo domaćini i što sam upoznala Tihomira, koji će sigurno doneti još neke lepe pozdrave iz Finske i verovatno neki novosadski će otići tamo. A sad te molim, kaži malo o horu, o svojoj profesorki dirigentkinji i da ovaj koncert počne. Hvala pre svega na mogućnosti da organizujemo ovaj, tako lep koncert ovde u Novom Sadu. Hvala na prostoru i organizaciji. Tako je, ovaj, ja sam sad došao na master studijama u Finsku, samo što ovaj, prvi put sam bio na osnovnim studijama u trećoj godini. Bio sam na dva semestra u Finskoj, u istočnoj Finskoj, u gradu Jovensu. I takođe sam pevao u ovom horu. I kada sam završio sa dva semestra, pozvao sam ovaj, finski hor da dođe u Srbiju. Oni su se nakon
recimo godinu dana dogovaranja, oni su odlučili da dođu, a onda sam ja ponovo dobio priliku da odim tamo. Tako da mi je jako drago da sam sad došao sa njima. Hor iz Istočne Finske, odnosno hor sa univerziteta u Istočnoj Finskoj iz grada Joensuo. Osnovan je pre više od 40 godina, a profesorica Helena Hum je bila dirigentkinja već preko 30 godina, tako da većinu vremena predvodi hor. I također hoću da kažem da finski nije težak, on je samo drugačiji i zanimljiv. Suo mi ei ole vaikea, mutta se on erilainen ja mielenkiintoinen. Da, hor peva različitu vrstu muzike, peva najčešće finske narodne pesme, peva duhovnu muziku, peva takođe, mislim, finsku zabavnu muziku, ali pre nekoliko godina su krenuli sa pevanjem rock pesama, koje su ispale vrlo dobro, vrlo dobro. Tako da, pa ništa, šta još da kažem, želim vam svima dobrodošlicu, nadam se da ćete uživati. I tako da bih prepustio reč profesorki. Okay, you can talk now. We are very happy to be here and we are very happy to have such a big audience, although it is such a lovely evening tonight. We try to make your evening even more lovelier than now outside. Drago nam je da ste došli u ovolikom broju, iako je ovako, iako je tako lepo veče napolju. We started this concert with our so-called entrance or entree music. It is a song from North Karelia, where we are coming from, and this song was called Kiiri Minna Rap. Otvorili smo ovaj koncert jednom pesmom iz Severne Karelije, to je region odakle hor dolazi, i to je rap aranžman narodne pesme koja se zove Kiiri Minna. We continue now with a very old traditional Finnish text, Kanteletar. It is like Kalevala, Kalevala and Kanteletar, they are our national poems. And now there is a series, seven small songs, which are telling, of course, of love. And it's very difficult to translate in different languages or other languages, because the text is so very old. But between these songs, we continue song after another, so there will be seven different kind of songs. And I hope that you can understand something what is happening there. If not, just enjoy. Sada ćemo pevati jedan splet kompozicija, pet kompozicija, koje polaze iz epa Kalevala. To je veoma stara knjiga finska i jako je teška za prevođenje, zato što sadrži puno starih reči, ali govori o ljubavi, tako da nadamo se da ćete uživati. Lintusena
liikkuvaksi. Voi tulla minua luoja, kun et ollut lentäväksi. Kotkana kohoavaksi, lintusena liikkuvaksi. Voi tulla minua luoja, kun et ollut lentäväksi. Kotkana kohoavaksi, lintusena liikkuvaksi. Voi tulla minua luoja, kun et ollut lentäväksi. Kotkana kohoavaksi, lintusena liikkuvaksi. Voi kun loit minua luoja, kun et luonut lentäväksi, kotkana kohoavaksi, lintusena liikkuvaksi. Voi kun loit minua luoja.
tietty, tietyssäni. Onpa tietty, tietyssäni. Mesi Maria mielessäni, lempilintu liitossani. Sinisorsa suojassani, onpa tietty, tietyssäni. Mesi Maria mielessäni, lempilintu liitossani. Sinisorsa suojassani. Jo on miettynyt minua. Minä miettynyt hänen. Minä miettynyt hänen. Hänen on ihanat silmät. Kun saisin mitä sanelen, kun saisin mitä sanelen, kun saisin.